I dobar dan, drugari. Veliki pozdrav od tatka i... Sin! Evo, kao što smo obećali u prošlom videoklipu, evo, snimamo naš projektor. Evo, rešili smo da vam pokažemo uživo sliku, da vidite kako izgleda. U pitanju je mini projektor YG300. Radili smo recenziju otpakivanja, pokazali smo vam sve šta ima od priključaka. Evo, kao što vidite, evo, mi smo ga stavili na stolicu čisto da vam pokažemo, da vidite kako izgleda. Evo kako izgleda projektor kada se uključi. Stavili smo ga na stolicu, da bi bila što bolja slika. Evo, inače, mi ovo snimamo iz sobe. Sada ćemo potpuno ugasiti svetlo, da vidite. Evo, ugasili smo svetlo. Projektor smo uključili, kao što vidite, stavili smo USB. I evo, da vidite kako izgleda slika. Evo, ovo je slika, znači, uživo sa mini projektora YG300 Pro. Evo, pustit ćemo film, u pitanju je Uncharted iz 2022. Evo, film uskoro počinje. Evo, play. Evo, vidite kako se čuje. Evo, slika. Kao što vidite, nama je interfona bukvalno do kraja zida. Evo, 2 metra je slika. Evo, malo ćemo da zabrzamo. Evo, ovdje je dobra slika. Evo, projektor još jednom. Mini projektor YG300 Pro.